carski rez. Išla sam privatno, sve sam platila, znala sam sve koliko košta. Sve to bilo u redu do momenta. Čekajte, čekajte, išli ste privatno na preglede pre samog porođaja? Da, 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 ali se sve radilo u bolnici. Kako to mislite? Pa, privatno u ordinaciji su urađeni pregledi, a sve što je trebalo serklaš u petom mesecu urađen je u bolnici, carski rez rađen je u bolnici, sve rađeno u bolnici, ali se sve to plaćalo. To neke iz moje sigurnosti da bude sve u redu i da sve prođe sigurno. I dalje vas ne razumemo najbolje. Imali ste porođaj carskim rezom da. U Kikindskoj bolnici? Jeste, koji je plaćen. Platili ste doktoru koji da. Vas je porodio u Kikindskoj bolnici jeste. Carskim rezom jeste. U privatnoj ambulanti? Ne. U Kikindskoj bolnici? U Kikindskoj bolnici, ali kao privatno. Ali sve rađeno u Kikindskoj bolnici. On je tražio da mu platite, da biste bili sigurni da ćete biti dobro. Da, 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 da. Ima cenovnik, to košta toliko, carski rez košta toliko, pregled košta toliko. Sve to plaćeno, baš, kažem vam, iz razloga, zato što je blizanačka trudnoća, da ne bi došlo do nekih komplikacija i zbog moje lične sigurnosti. Koja godina je to bilo? To je bilo 2005. Znači, vi ste zatrudnili i vama je lekar rekao da treba da platite porođaj? Da. I ste li bili iznenađeni? Nisam bila iznenađena zato što, kažem vam, išla sam u privatnu ordinaciju, a sve što je trebalo od tih glavnih, kao serklaš, pa carski rez, to se sve radilo u bolnici. I nisam bila iznenađena i u takvim momentima ne pitate ništa košta, ništa ni pošto, je samo da... Ali ste zapamtili sume koje ste platili? Da, naravno. Hoćete li navesti? Carski rez je bio 250 eura u to vreme, svaki pregled 1000 dinara, s tim ako se radi ultrazvuk 1000 i pol. S tim što je nešto rađeno u privatnoj ordinaciji od tih pregleda, ovaj ultrazvuk i to, a ovo glavnije i značajnije rađeno u bolnici. I nemate nikakav dokaz da ste nekome platili ne, nešto? Ne, nikada niste ne. Računi u privatnoj ambulanti? Ne, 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 nikad ništa. I sve to bilo super, dok i carski rez, sve lepo prošlo. Naravno, ispalo je da smo mi nju doktora častili, ali dobro, nema veze. Doktor je rekao svoju cenu, mi smo to dali. Kako ste onda častili ako ste platili? Doktor je rekao mi mene častite. To je tako, to je njihov rečnik. Či vi ste predali 250 evra njemu u ruke? Da. Ne lično ja, nego moj suprug, pošto sam ja bila u bolnici posle carskog reza. I onda se desila strašna stvar da sam ja dobila temperaturu još u bolnici. Na kojoj su meni, na primjer, glavna sestra na odeljenju mi viče sa pulta, idi pa se istuširi pa će ti spasti za stepen 2. Ja sam više ogorčena na taj odnos medicinskih radnika prema nama ženama tamo. To je strašno. To je strašno. Ja se sva naježim kad se setim tih situacija. Ja kažem da mi nije dobro kad primim neku injekciju, bukvalno te pogledaju ono kao šta se praviš pametan, šta ti znaš. Mene su opustili kući sa bebama, međutim meni dalje nije bilo dobro, ja sam imala tu temperaturu. Vrate me u bolnici, kažu nije ništa, to je zato što neću da jedem. Pa me vrate kući, pa me kljukaju s hranom, koju ja ne mogu da vidim očima ne da jedem. Tako da sam se ja opet javila u bolnici da mi nije dobro. I onda su tako bile teorije, teoreme, navodno puko mi je čir koji ja nikad u životu nisam imala na želucu, pa mi zato sve to stanje i krvna slika jako loša. Dok nisu uradili opet ultrazvuk i u stvari su ustanovili sepsu i odmah su me poslali za Beograd. Na prijemnom u Beogradu, kad me doktor primio, je rekao šta ovi rade u Kikindi, u toj bolnici, što ne zatvore, kakve oni nama slučajeve šalju. Mene su operisali uveč kasno, su morali da me pripreme.
doktorica koja me primila je rekla najverovatnije je ko neki končić. Morali su sve da me odstrane. Tako da, eto. Iz organa su vam odstranile? Da, materica i jajnice, sve kompletno. Je sve postalo zaraženo? Sve. U užasnom stanju, to mi je rekla doktorica, kad sam odšla mesec dana, posle mesec dana u Beograd na kontrolu, ja sam ležala mesec dana u Beogradu, boreći se za svoj život, i kad sam došla kući, pa posle toga mesec dana na kontrolu, onda mi je doktorica koja me operisala je rekla, kada je videla moje prezime, pročitala, rekla daj da vidim ovu ženicu, što je više bila s one strane, kada je došla kod nas, nego sa nama. Tako da, strašne stvari, ja stvarno i sad dan dan se uzbudim kad se setim toga. Jeste li vi dobili papir na kojem piše da ste dobili sepsu greškom kikinskih lekara? Ja vam mogu dati otpusnu listu, piše latinski doktor koji je dolazio kod nas privatno, on se zgrozio kad je pročitao na latinskom šta je bilo. Mogu da vam kažem da se oni drže, pošto igrom slučaja neki od mojih prijatelja su u ministarstvu i rekli su mi da mi na otpusnoj listi u Beogradu napišu da je telesno oštećenje. Sve to bilo super dok nije trebala da napiše načelnica otpusnu listu da bi mi rekla ovim rečima, znate, ja sam imala ovakav jedan slučaj, ne znam uopšte kako i zašto se to dešava. Tako da ja mislim da i meni su prijatelji preporučivali da ja tužim i sve, ali mislim da je to samo borba sa trenerom. Da se oni drže između sebe i da tu nema, ne, moje mišljenje. Vi smatrate da ste recimo podneli tužbu zbog nemarnosti nekog kikinskog lekara, da lekar iz Beograda koji vam je to rekao usmeno, to ne bi posvjedočio na sudu? Ja mislim da da, da ne bi, sigurno. Ne bi. A mogu još i da vam ispričam, pošto smo mi osigurani u firmi i posle mesec dana, hajde da mi ne prođe to godinu dana koliko traje, trebala sam da naplatim to neki dinar i treba mi fotokopija mog ginekološkog kartona. Ja nazovem ginekologiju, javi se jedna, one su tamo skoro sve neljubazne. I ja kažem šta je u pitanju, ona se izdere na mene i ja onako zatečena, ja se izvinjam, ja sam mogla izgubiti glavu zbog vas. Naravno, nije me slušala, prekinula mi je vezu. Ja sam opet centralom, nazovem, tražim direktora, dobijem sekretaricu koja se izvinula, koja zna za moj slučaj i kao da dođe muž oko tri, moj karton će biti tamo. Samo da bih naplatila, eto, taj neki dinar koji ne može niko da ti naplati, da ti vrati to što si proživeo. I moj muž je otišao u 3 sata i dobio odgovor da je moj karton nestao. Jednostavno nisu mogli da ga nađu. To je rekla sekretarica direktora opšte bolnice u Kikindi. Da, da. Kako se posle taj karton našao, šta je bilo? Ja sam uglavnom izvukla tu neki dinar, ali u tom momentu je moj karton nestao. Da li su oni mogli da dopišu? To su bilo iste 2005. godine? Da, 2005. I kasnije ste došli do kartona? Da. Kako ste onda došli do kartona? Ne znam ni kako se pojavio, ni šta. Pa su vam javili ili šta? Da, javili su da se karton našao. Posle koliko vremena? Pa prošlo je nekih 2-3 nedelje. Pozvali su vas na kuću da kažu mi smo našli vaš karton? Da. Iskreno da vam kažem, ja sam, to je mesec dana od dolaska iz Beograda, ja sam samo gledala u svoju decu da su oni meni žive i zdrava i nisam imala živaca da se mačujem sa raznoraznim ljudima. Jesi mi je bilo jako teško, ja i dan danas imam problema zdravstvenih zbog toga što mi se desilo, ali strašne stvari rade, strašne stvari. Toliko neljudskosti tamo, da užas. Ja sam carski rez imala, bio juli mesec, znači ovako 40 stepeni, daju ti onu pidžamu, onu debelu pidžamu, odvratnu, koja se ni ne pere zglavno i kad se ti požališ, to nema ljudskosti. To je ono najgore u svemu. Niko 100 evra, 200 evra, koliko god da traži, neko je spreman, neko nema.
Ali ko ima taj samo osmeh, to je strašno šta se radi tamo na ginekologiji, stvarno. Užas. Ja sam užasnuta, neljudskost, a sve su uglavnom žene i da tako ne razumeju žene. Kad god im se obratiš za pomoć, oni to onako skinu s dnevnog reda, ispadneš budala, ispadneš neznalica, a pitaš zato što ne znaš. I onda mi se desi ovako šta mi se desi. Bilo je tu još nekakve reči da sam nekom pokvarila godišnji odmor i tako, svašta se tu izdešavalo. A jeste li vi posle svega nastavili da odlazite na redovne ginekološke preglede? Ne. U našu bolnicu, ne. Jel vi sad recimo znate ako su vam izvadili matericu jajnike, da, kako je vaše stanje sa hormonima? Pretpostavljam da je neki disbalans nastao. Da. Stravično i sve košta, sve idem privatno, zato što ovdje u Kikindsku bolnicu stvarno nemam više poverenja. Nemam, zato što javim se da mi nije dobro sa temperaturom, posle carskog reza, oni me vrate kući, malo infuzije, malo transfuzije i idemo dalje. Hoćete da kažete, vi ste na vreme u stvari ukazali da sa vama nešto nije dobro, posle svega nekoliko dana. Da. I da verovatno ne biste doživjeli situaciju da je potrebna operacija u Beogradu, da su odmah reagovali. Da, naravno. Meni nije bilo dobro ni na odeljenju, dok sam bila tih 7 dana posle carskog reza, je se pojavila temperatura. I to je bio signal da sačuvate svoje reproduktivne organe. Da, ali meni je rečeno da temperatura do 38 nije temperatura. Da bih posle doktorica koja me operisala u Beogradu rekla, jel vidite da nema pravila u medicini. Pojavila se temperatura, trebalo se reagovati. Ovaj serijal Veka televizije rezultat je želje da lokalna zajednica, ali i zaposleni, učine sve da nam zdravstvo bude što bolje, a ne da odgovornost za stvari koje ne funkcionišu nalazimo u činjenici da je sistem loš. Mnogo je važan odnos svakog lekara ili sestre prema svakom pacijentu ili pacijentkinji, bez obzira na karakter nečijeg odlaska u zdravstvenu ustanovu, a osmeh i smiren ton ništa ne koštaju. Sigurni smo da će se i zaposleni u zdravstvu lepše osjećati na poslu ako apel za obnavljanje opreme u porodilištu naiđe na reakciju, ali ponašanje svakog doktora ili medicinskog radnika može svako samoinicijativno da popravi. Naša ideja nije bila da prozivamo bilo koga, ali ako se bar jedna osoba prepoznala u ispovesti neke od naših svedokinja, verujemo da će sljedeći put pokušati da bude bolja, a onda je naša misija ispunjena.